Pešak ide pravo. Sara Mijić iz Stare Pazove je trostruka prvakinja Vojvodine u šahu za devojčice do 12 godina. Sredinom februara je održano prvenstvo u Novom Sadu, sa kog se ona treću godinu za redom vratila kao pobednica. Znate je od ranije jer je do sada osvajala brojne medalje. Iza nje je puno truda, uspona i padova, a porodica je podržava u svemu. Svaki put sam te protivnice videla i nije mi bilo prvi put. Mislila sam da ću pobediti iskreno, ali nisam mislila da ću sve partije da pobedim. Sa nepunih 8 godina mama je uči prvim potezima, već sa 9 počinje da se takmiči i pored svega toga je uvek odličan đak, a šah joj je pomogao da unapredi brojne sposobnosti što savetuje svoj deci. Duže mogu da se koncentrišem na časovima, više pamtim i brže na časovima i brže mogu da naučim neku lekciju od drugih. Ne trošim puno vremena da otvorim knjigu, nego samo što nastavnice kažu na času, ja upamtim i to je to. Kaže da njeni vršnjaci ne shvataju šah za ozbiljno, te da je jedna od retkih koja ga trenira. Moji vršnjaci iskreno ne vole šah toliko, zato što je njima to društvena igra u suštini, ali nemaju pojma, jednom kad sam probala da ih naučim, niko nije uspeo to, zato što ne mogu da sede ni 5 minuta, i više, a kad pobedim oni mi čestitaju. Moja želja je da nastavim iskreno da se bavim samo šahom i da završim školu i eto. A je li imaš nekog idola? Magnusa Carlsena. On je svetski prvak. Prethodne dve godine se takmičila na najvažnijim državnim prvenstvima. Prvi put je osvojila zlato, drugi put je bio manje uspešniji, a u aprilu se sprema za još jedno državno i nada se da će zlato biti u njenim rukama.